Dobrodošli u treću epizodu TV serijala Orlando. U ovoj epizodi pripremili smo za vas jednu prezentaciju koja bi trebala da vam u ovim vrelim septembarskim danima pokaže kako izgledaju najbolji akvaparkovi na svetu, koji se nalaze gde bi drugo u prestonici zabavnih parkova Orlando. U ovoj epizodi imat ćete priliku da vidite prvu od dve epizode u kojoj ćemo predstavljati akvaparkove u Orlandu i prvi akvapark koji je sada na redu jeste Sea Worldov akvapark Aquatica. Kao i sve epizode do sada, počinjemo i ovu sa mesta Beogradskog akvaparka u kome ovaj poluzavršeni objekat čeka svoje kompletiranje i to da oživi i da u narednoj letnjoj sezoni bude mesto na kome će se hiljade Beograđana okupljati i provoditi kvalitetno vreme sa svojom porodicom. Dobrodošli u danas Conference Center. Kada je reč o Sea Worldovom parku Aquatica, pripremili smo za vas jednu prezentaciju koja može da vam pomogne da shvatite da je to nešto što čak i po evropskim parametrima jeste mnogo više od toga. Ako jedan akvapark obezbeđuje ne samo neku vrstu zabave, ne samo neku vrstu zabavnih programa koji su možda i uobičajeni za Evropu, nego obezbeđuje prvoklasnu interakciju sa živim svetom, ako ima jedan čitav bazen sa komersonovim delfinima kao jednom retkom vrstom delfina koja je, za razliku od ostatka njihove vrste, plen, a ne predator, ako imate priliku da iz prve ruke iskusite sve čari životinskog sveta, ali i prvoklasne zabave, to je nešto što je zaista neviđeno ne samo u Evropi, nego je očigledno vidljivo samo u Americi i mislimo da bi ova vrsta prezentacije mogla makar malo da vam objasni o kako se složenom sistemu radi, ali i o kako se velikoj industriji radi. Sea Worldov akvapark Aquatica kompleks je koji na jednom mestu objedinjuje ne samo klasičan akvapark, nego i retku mogućnost da se uživa u jednoj od retkih i ugroženih vrsta delfina, komersonovim delfinima. Ovo je jedna specifična vrsta koja za razliku od svojih
krupnijih i mnogo poznatijih srodnika delfina nije lovac, nego je plen. Pa je samim tim znatno plašljiviji i znatno nepoverljiviji partner kada je reč o mogućnosti dresure i mogućnosti da na neki način učestvuje u zabavnim programima u kojima uobičajeno i bez velikih problema učestvuju obični delfini. Komersonovi delfini manja su verzija delfinske vrste, veoma upečatljivi, veoma neobični i integrisani u jednu od atrakcija akvaparka Akvatika, tako da se posetioci mogu spuštati niz veliki vodeni tobogan i usput kroz prozirnu cev uživati u prizoru komersonovih delfina. Ova vrsta integracije također je izvedena i u Lenjoj reci, tako da u jednoj drugoj atmosferi sa druge strane može da se uživa u tom prizoru. Posebnu priču predstavlja jedna druga vrsta integracije, ovoga puta ne sa životinskim svetom, nego sa svetom korporativnih sponzora. Aviokompanija Southwest generalni je pokrovitelj jedne atrakcije u kojoj se uz jedan veliki tobogan spušta velikom brzinom, meri vreme i na kraju pokazuje najbolji rezultat. Također, kada je reč o toj vrsti zabave, zanimljivo je da je tu bezbednost veoma naglašena i da je veoma bitno da se sa jedne ovakve visine ne spušta bez reda, jer mogu nastati ozbiljne posledice. Obezbeđivanje mogućnosti da se jede i pije pod uslovima velike vrućine i velike vlage također je bitan deo akvaparka Akvatika. Vrelo sunce i veliki broj ljudi koji hodaju bosi zahteva da se obezbedi sistem koji će obezbediti ne hlađenje ljudi odozgo, nego hlađenje ljudi odozdo. Također, bez obzira što je akvapark otvoren, pušači mogu samo u određenim, posebno definisanim oblastima da puše, inače je u akvaparku zabranjeno pušenje. Širom akvaparka obezbeđeni su i posebni prsluci za malu decu, tako da i oni mogu bez problema da učestvuju čak i u nekim dosta ekstremnim atrakcijama koje iziskuju vožnju koja može da bude vrlo, vrlo uzbudljiva. Sve je to deo jednog sistema koji garantuje uzbuđenje, ali svakome, i odraslima i deci, garantuje bezbednost. Kad je reč o zabavi za malu decu, tu je posebno atraktivna ponuda i tu postoje bazeni koji su namenjeni upravo za njih, ali čak i u tim malim bazenima nije moguće učestvovati, nije moguće uživati bez posebnog zaštitnog prsluka. Bez obzira što je voda plitka, niko ne želi da rizikuje i niko ne želi da dobije negativni publicitet tako što će se neko malo dete udaviti. Zato bez tog zaštitnog prsluka nemoguće je učestvovati na bilo kom delu ovog akvaparka. Ovo je jedan veoma zanimljiv element koji na neki način ilustruje koliko je ovo raznovrsna i zaista divna zabava. Ovo je jedna atrakcija na više spratova u kojima svako protiv svakoga može da prska sa različitih spratova i različitih nivoa i možete ostati potpuno mokri čak i ako ne upadnete u vodu. Akvapark Akvatika predstavlja nešto sasvim novo i akvapark koji, pored komersonovih delfina, objedinjuje jednu vrstu zabave koja je po mnogo čemu tehnološki i po veličini i po sadržaju bitan korak napred. Nešto što se ne može vidjeti u Evropi, može se vidjeti samo u Orlandu. Kada je reč o industriji zabavnih parkova i akvaparkova, jedna od uobičajenih predrasuda jeste ta da je to industrija namenjena deci. Da su deca glavni cilj te industrije i da su deca glavni pokretač te industrije. Prilog koji smo vam sada pripremili iz SeaWorldovog akvaparka Akvatika ilustruje nešto sasvim suprotno. Možete vidjeti da je to pre svega industrija namenjena roditeljima, da je to pre svega industrija koja, čak i kad se obraća deci, obraća se odraslima koji nose novčanik, odraslima koji na ovaj ili onaj način finansiraju tu zabavu. Pogledajte
kako ova zabava za roditelje izgleda u SeaWorldovom akvaparku Aquatica. Kada je reč o akvaparkovima i zabavnim parkovima uopšte, često nije jasno da li je to zabava za odrasle ili zabava za decu. Možda je istina da je svako od nas pomalo dete i bez obzira koliko odrasli, u akvaparkovima možete da uživate i da se možda na neki način vratite u detinjstvo. Međutim, ono što se da primetiti u akvaparku i zabavnom parku uopšte, jeste da deca mnogo više uživaju nego odrasli, što se može videti. Takođe, morate čuvati vašu decu, pošto mogu da nastradaju i, kao što vidite u ovom slučaju, može da im se desi da se dovedu u opasnost. Srećom, odrasli su mnogo oprezniji. Akvaparkovi su zabava u kojoj ravnopravno učestvuju odrasli i deca. Tako da možete videti zaista malu decu, možete videti odrasle ljude, a možete videti i ovakve divne mališane. Sada je vreme za našu redovnu rubriku Subjektivni doživljaj. Kao što vidite, nalazimo se u lenjoj reci nesuđenog akvaparka u bloku 44, koji ne treba da ostane nesuđeni, nego bi trebao da bude završen. A za ovu epizodu pripremili smo kako izgleda vožnja kroz lenju reku SeaWorldovog akvaparka Aquatica. Šta sve možete da vidite usput, kako je to osmišljeno, ne samo da se opustite i odmorite, nego i da usput nešto i naučite. Sve to deo ove rubrike kojom pokušavamo da vam pružimo priliku ne samo da vidite, nego i da doživite svu lepotu i svo uzbuđenje koje sa sobom nose akvaparkovi.
kada je reč o Srbiji i Americi, o modelu investicija u zabavne parkove u Americi i u Srbiji postoji hiljadu razlika, ali nešto što je zdrav razum i nešto što je zdrava logika primenjuje se i u Africi i u Americi, pa se primenjuje i u Srbiji. Kako izgleda veza između Srbije i Amerike? Koji biznis modeli iz Amerike, bez obzira na sve razlike, jesu primenjivi i u Srbiji? To je analiza koju smo za ovo izdanje našeg TV serijala Orlando pripremili kroz intervju sa Jovicom Jakovcem, izvršnim partnerom kompanije Solidity Real Estate. Gospodine Jakovac, dobrodošli u TV serijal Orlando. Hvala puno, prijatno biti s vama. Gospodine Jakovac, malo detalja o toj industriji u Americi. Mi smo prisustvovali u Orlandu, dakle, jednoj zaista neverovatnoj prezentaciji parkova koji su negde na pola puta između zabavnog parka i zoološkog vrta, između zabavnog parka i akvarijuma, jedne industrije koja je jedan grad veličine Beograda, da kažemo, preplavljuje sa 50 miliona ljudi sa strane iz celog sveta. Kakva logika investicija stoji za toga i na koje sve načine ta industrija donosi prihode gradu u kome se takva industrija nalazi? Pa mislim da je ključna reč koju ste spomenuli nekoliko puta u stvari industrija. Znači, to jeste industrija i posmatra se na takav način, industrija koja zapošljava veliki broj ljudi, industrija koja pruža zabavu milionima ili desetinama miliona ljudi, ne samo u Americi nego svuda u svetu, i što je najvažnije, industrija koja je izuzetno profitabilna. A verovatno posle industrije zabava i kockarnica u Americi najprofitabilnija jeste industrija zabavnih parkova. A kod nas su malo poznati akvaparkovi, ali to je samo jedan deo te velike industrije i pogotovo u poslednjih 20 godina se vidi velika ekspanzija zabavne industrije u Americi, i ono što je jako bitno reći, ta industrija traje 365 dana, što je vrlo bitno, jer ako poredimo sa Srbijom ili sa našim regionom, do sada se ta industrija u početnim fazama razvoja i uglavnom se oslanja na tri letnja meseca, tako da imaju oko 100 dana maksimalno korisnih kada mogu da pruže svoje usluge klijentima i kada mogu računati na profit. Ono što se u Americi desilo, pošto je bilo toliki veliki interes, industrija je krenula prvenstveno na jugu, gde je bilo toplo vreme, ali onda se krenulo u drugi korak razvoja, kada su pogotovo akvaparkovi krenuli da budu zatvoreni akvaparkovi, i interesantno, počeli su u Viskonsinu, koja je jedna od najhladnijih država u Sjedinjenim Američkim Državama, blizini Kanade, i oni su razvili taj koncept. Treba reći da industrija je strogo povezana sa hotelijerstvom. Ako isteknemo da zadnjih 7-8 godina, recimo, broj hotela u Americi je porastao svega za 2%, ali hotela koji su vezani sa akvaparkovima, znači koji mogu da pruže tu zabavu svih 7 dana, plus taj neki poslovni svet koji koristi hotele od ponedeljka do petka, čak za 18% je povećan broj hotela koji imaju akvaparkove zajedno sa sobom. Govorimo sada o tom klimatskom efektu u Beogradu i o toj klimatskoj promeni koja je evidentna u letnjim mesecima. Mi sada imamo, da kažemo, tropsko vreme nekoliko dana ili nedelja, ali smo recimo u julu mesecu imali klasičnu jesen sa temperaturama 12-14 stepeni ujutru i tome slično. Za razliku od Orlanda, gde kad kiša padne jednom dnevno, temperatura gotovo da to i ne oseti, gde to nekako prirodno leži. Kod nas se postavlja pitanje da li u ta tri letnja meseca mi zaista, gledajući klimatske promene, možemo da računamo na tu isplativost. Kako vi vidite mogućnost da se to osmisli kako treba i da mi dobijemo ekonomski održivu industriju ove vrste, i da li je za početak bitno da se ta vrsta stvari zaista gradi uz neke hotele? Da ne bude noseći izvor prihoda, nego sekundarni izvor prihoda za neki objekat koji je veći. Pa ja mislim da je u Srbiji potrebno to posmatrati kao jedan od generatora razvoja kako opština, tako i manjih gradova, jer definitivno 100 dana nije dovoljno da bi bilo profitabilno, a može biti dovoljno kada postoji samo određeni broj parkova limitirani, recimo imamo jedan u Jagodini i na stotine kilometara oko toga ništa. Ali onog trenutka kada budemo imali 4-5, kao što vidimo,
vidimo da se planira, što je sasvim u redu i sasvim dovoljno za Srbiju, a krenut će se u tu drugu fazu, da će parkovi biti zajedno sa hotelima, da će se praviti i za zimsku varijantu, tako da neće uticati toliko vreme na posetu. Također treba istići da zbog velikih klimatskih promjena koje trenutno imamo, danas više nije zdravo biti ni na suncu, ako je 35 stepeni, osnovna stvar koju takvi parkovi moraju da pruže je zaštita od sunca. Tako da sve više i više na zapadu ljudi izbjegavaju čak i leti da budu na otvorenom, jer im treba bezbednost prvenstveno za njihovu decu, jer deca su jedan od najvećih razloga zašto idemo u ovakve parkove, ako govorim samo o ovakve parkovima, ali generalno i o zabavnim parkovima. I za kraj, rekli smo da su deca, ja bih rekao, iz ovoga što smo vidjeli u Orlandu, povod za zabavne parkove, ali da je glavna ciljna grupa pre svega roditelji. Roditelji, mislim, ne govorim neki slobodni utisak, mislim da je to očigledno, da dođete recimo u neki od tih zabavnih parkova i vidite da 80% tih vožnji deca ne mogu da koriste. Da je to prosto, znate, ograničeno i visinom i svim ostalim stvarima. Koliko takav koncept može da zaživi i u Srbiji, jer mi imamo ovo što je vjerojatno namenjeno samo deci i vidimo kako izgleda tragično. Da li bi možda razmišljanje na zapadni način trebalo da uđe i ovde, da mi pre svega razmišljamo o tome da su to zabavni parkovi za odrasle, koji dovode svoju decu, kupuju svoje deci razne stvari, na kraju Disneyland se smatra najvećim zabavnim parkom za odrasle. Pa, apsolutno, naravno, deca su jedan od povoda da odlazimo, ali svi smo mi deca, svi mi, bez obzira na uzrast, želimo da se igramo, želimo da imamo tu zabavu. Adrenalin je jako bitan u našem životu i potrebno je naći za svakoga ko dolazi u taj park nešto što će ga zadržati, zainteresovati, u krajnjem slučaju nešto na što će potrošiti novac, jer, hteli mi to da priznamo, novac i jeste jedan od osnovnih motiva, zabava je tu samo povod, a novac je jako bitan. I treba ga potrošiti na taj način da ga ne trošimo da bi ga potrošili, nego da ga lako trošimo iz uživanja. Znači, mora da ima nešto i za oca, i za majku, i za stariju decu, i za mlađu decu, za baku i deku koji dolaze sa decom u park. Također treba razmišljati o tome da veliki parkovi često imaju izvore termalne vode. Znači da to nije samo čista zabava, nego može da bude i deo zdravlja. Tako da dok vi lečite možda svoju reumu, deca mogu da se igraju u akvaparku pored vas i da svi budete srećni, a da ne zaboravimo da su jako bitni oni drugi sadržaji, kvalitetni restorani, odlična infrastruktura, tako da ne treba vam 3 sata da se vozite kroz sela da bi došli do nekog sadržaja, nego da imate infrastrukturu koja jednostavno i brzo može i bezbedno prvenstveno da vas dovede do finalne destinacije i to sve da možete da uradite u roku od maksimalno 2 sata. Znači da možete u petak posle podne da odete, da budete petak, subotu, nedelju i da se nedelju uveče vratite i da u ponedeljak možete da idete na svoj posao. Nedavni požar u bioskopu Kozara podsjetio je da je model zabave u kome se u bioskop dolazilo samo zbog filma ekonomski propao. Ipak i dalje se na ključnim lokacijama u Beogradu nalaze bioskopi koji godinama stoje napušteni. Istovremeno, moderni cinema multipleksi ostvaruju prihode, ali taj uspeh nije plod ponude, koliko činjenice da je bioskop integrisan u centar u kome se pored filma nalaze i drugi vidovi zabave. Mislim da je to osnovni naš problem što jednostavno ljudi više se, ne postoji iščekivanje i strast da se nešto novo desi, da će, možda će ova zabava, ona je malo drugačija, ali film ipak zahteva da malo imate angažovanje. Drugo, u bioskopima, ajde kažemo, klinci su naučili na klip, znači sve je interesantno, minut, dva, tri, oni ne umeju da izdrži ceo film da ne priče. Uspeh multipleks bioskopa govori o potencijalu koji postoji za napredne vidove investiranja u ovoj oblasti. Primer Beogradske arene u kojoj se mogu vidjeti i prvoklasni zabavni programi ukazuje na veoma profitabilan spoj spektakla i moderne sportske infrastrukture, naročito ako je taj sadržaj namenjen deci. Sve što je za decu, to je rudnik zlata. Sve ono što smo mi radili, a da je za decu, imali rekordnu posetu u Evropi. 50.000 gledalaca dinosaurusi. Disney svaki put od 20 do 30.000. Sad idemo novi Disney, pa Ice Age za decu i tako dalje. Znači, ko od privatnika se prvi usudi da uloži u bilo kakav vid zabavnog parka, ne mora da bude ovako velik, taj će da napravi za vrlo kratko vreme ogromno bogatstvo.
O američkom iskustvu u filmskoj industriji, njenom opstanku zahvaljujući industriji zabave u danas konferenc centru, saznalo se iz prve ruke od člana Američke akademije filmske umetnosti i nauka. Njegovo predviđenje za ovdašnje prilike glasi: nije daleko dan kada će se neko osmeliti da i u našem regionu ponudi pravi park zabave. Nema govora da u ovom delu Evrope je plakanje za jedan od tih parkova. Ako bi dali zemlju, ali ako bi dali zemlju, a ne dali zemlju kao što su Francuzi dali, francuska je vlada dala tu zemlju Disneylandu za džabe, da upotrebljava na 100 godina i takve stvari. Kad bi naši ovdje, a međutim ovdje obećaju svašta, ali onda kad dođe, toliko je to te birokratije, toliko je to teško, ali pre nas možda će Mađari neko da iskoristiti tu priliku, ili Hrvati ili neko drugi, i ovdje će se sazidati jedan od tih parkova, verujte, u sljedećih 10-15 godina. I Disneyland se na svojim početcima suočavao sa mnoštvom skeptika i političkom demagogijom o arčenju poljoprivrednog zemljišta za zabavne atrakcije. Sada su vlasnici akcija kupljenih za dolar milioneri, a sve ostalo je istorija. Tu su bili većinom Japanci koji su imali tu zemlju, koji su grajili tu jagode, kruške, šta je voće, povrće, ono. I bila je velika od naroda, kaže, ko šta će više povrće i voće, pošto će uništiti sve ove farme, ovo ono. Međutim, ovi su prodali te farme. Vi ste mogli da kupite akcije za Walt Disney Park za dolar akciju. I ljudi koji su kupili za dolar akciju postali su milioneri, pošto su uložili u to doba na početku, pošto su rekli da to neće nikad da uspe, da je to tragedija. Osim što Srbija nema mnogo mladih i dece koji su ciljna grupa zabavnih parkova, stručnjaci prepreke za investiranje u ovakve sadržaje vide u nepostojanju regulative, infrastrukture i adekvatnog zemljišta. I znate vi koliko zemljišta je potrebno za ovako nešto? To su čitavi gradovi. Primjer radi, Universal Studio, ovaj koji ste sada gledali, je svojom površinom veći od celog centra Beograda. Bez obzira na sve naredne decenije, u naš region stiže zabavni park, a Srbija bi mogla da se nametne kao centar za investitore koji jedva čekaju da dođu u ovaj deo Evrope. Nagoveštaj da tako nešto nije ni u Srbiji potpuno nemoguće izgradnja novobeogradske replike Terazijske česme. Najatraktivnije, a najjeftinije. Akvapark u Jagodini, najlepše letovalište u Srbiji, prostire se na površini od 5 hektara, sadrži 8 bazena sa sistemom tobogana u dužini od 600 metara i ekstremnim toboganom najvećim na Balkanu. Tereni za male sportove, 5 restorana, ležaljke, suncobrani, svakodnevne animacije za posetioce i veliki besplatan parking za preko 1000 vozila. Cene pojedinačnih ulaznica: 500 dinara za odrasle, 300 dinara za djecu do 12 godina. Za organizovane posete 400 i 200 dinara. Sve ovo ima samo u najatraktivnijem i najjeftinijem letovalištu u Evropi, Akvaparku u Jagodini, koje je do sada posetilo 2 miliona ljudi. Radno vreme svakog dana od 10 do 18 časova. Akvapark Jagodina. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovoj epizodi našeg TV serijala Orlando. Pratite nas i nadalje subotom u 18 časova samo na televiziji Studio B. Ukoliko ne uspete da nas pratite u ovom terminu, tu je i reprizni termin u noćnom programu Studija B. Pratite nas iz nedelje u nedelju u ovom jedinstvenom serijalu koji pokreće teme mogućnosti razvoja ekonomije zabave i u našoj zemlji. Hvala vam na pažnji i prijatno. Thank you.